Dobro večer svima i dobrodošli na novi webinarijum. Moje ime je Željko Crnjaković. Večeras za vas imamo jednu veoma interesantnu temu i temu koju smo primetili da ćemo prvi put obraditi u ovom obliku. Mislim, ništa tako nismo našli ni na YouTube-u, ni nigdje na internetu dostupno. Provest ćemo vas kroz jedan sveobuhvatan vodič za otvaranje pravnog lica u Srbiji ili za otvaranje firme u Srbiji. Moj večerašnji gost je Milan Trebujević, knjigovođa knjigovodstvo Knjiški moljac iz Beograda. Milane, čao, dobroveče. Dobroveče Željko, dobroveče svima. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si se odazvao. Milan će nam pomoći da sagledamo sve moguće oblike pravnih lica, šta je bolje za koga, koji su to koje su tu poreske obaveze, koji su troškovi, pričat ćemo u bukvalno svemu što nam padne na pamet i što možemo da se setimo. Naravno, pomoći ćete nam vi trenutno koji nas gledate, očekujemo vaše pitanje na kraju webinara i nadamo se da će ovaj webinar biti jedan veoma praktičan vodič za sve koji i sada i u budućnosti razmišljaju o otvaranju firme, iako je to jedna veoma dinamična sredina, pogotovo kod nas u Srbiji. Ja hoću samo da kažem da u mom mišljenju, nažalost kod nas, sistem, ekološki sistem privrede uopšte nije povoljan za nekoga ko želi da počne da otvara firmu. Nije da se nešto baš ni banke ni država spoticaju jedno od druge da pomognu malim privrednicima da im nekako olakšaju sve to. Milane, koje je tvoje viđenje shodno tome, je li ima posla, je li nema posla, jesu ljudi, čuli smo prošle godine gomila ljudi zatvorilo. Kako sad stoje stvari? Jesu počeli ponovo da otvaraju firme? Pa onako u suštini. Dosta ljudi je zatvorilo zbog onog povećanja paušalnog poreza pre svega. Znači to je bilo nešto što je poprilično uticalo na preduzetničko poslovanje. Neki taj ekosistem privredni, pa iskreno rečeno i nije baš najbolji. Da upotrebim blagu reč u suštini. Da. Znači, nije baš najbolji, nefleksibilan je, nije toliko prilagodljiv po najviše novim trendovima koji se brzo menjaju, znači slabo prilagođavanje, nažalost. Zatvaraju se firme, doduše otvaraju se i neke nove, u suštini svaka čast svakom ko otvara firmu i ko se upušta u neke samostalne vode, čeka ga jedno lepo i nezaborno putovanje, u stvari nadamo se da će biti lepo. Da, sigurno, sigurno. I nažalost, mislim i na sreću, svako ko želi da otvori firmu, već mu treba čestitati na tome, znači da već ima ideju, da ima neki nešto što je u njemu da želi da pokrene neki svoj posao, svoju ideju, svoju okolinu i da promeni svoje stanje na bolje. Da se vratimo mi na početak. Milane, možeš nam reći koji su to pravni oblici kojima ćemo pričati večeras i šta ćemo mi to obuhvatiti sve? Ok, evo samo pre toga nešto da dodam. Znači u svakom slučaju, kakav god bio nepovoljan sistem, neko ko ima pravu ideju neće to sprečiti. Znači, svakako. Prosto to je, ne može vas ništa zaustaviti praktično u tom smislu. E sad da se vratimo mi u našim oblicima ovako. Znači, pre svega tu imamo neka tri najzastupljenija oblika. Znači, jedan je DOO, to je društvo s ograničenom odgovornošću, a drugi oblik je preduzetnik ili preduzetnička radnja i treći oblik je neko udruženje građana preko koga se može obavljati nekakvo poslovanje, naravno, pošto je ona neprofitna organizacija, to poslovanje ima neka svoja ograničenja. Pre nego što odemo u detaljnije u svaki, znači da ponovimo, tri pravna oblika su DOO, preduzetnik i udruženje ili nevladina organizacija. Milane, da li po tebi možeš da nam kažeš shodno recimo nekoj opštoj nekoj delatnosti ili nekom nekom ličnom opredeljenju, da li možeš da kažeš šta je najbolji pravni oblik za nekoga ili to veoma zavisi od toga koji je njegov pristup tržištu, šta želi da radi od starta i kako želi da se bavi. Nebitno da li se bavi
ne znam, internet poslovanjem, trgovinom, uslugama nekim, da li je škola ili... Jasno, jasno. Pa, u suštini, naravno, zavisi od svega toga. Znači, čime će se konkretno baviti, u kom obimu, šta je najbolje tu izabrati za početak. Po meni, ja bih uvek ostavio DOO sa strane i odlučio se za jedan od dva oblika, to je preduzetnik ili udruženje građana. Znači, sad opet, naravno, shodno tome čime će se baviti konkretno, šta će to biti, da li će imati domaće, da li će imati strano tržište, naravno, shodno tome ima neke poreze koji ga prosto prate i u kom obimu će to biti. Prednost ta neka je što kod udruženja građana možete na početku, dok je to u nekom manjem obimu, poslovati tako shodno neprofitnim ciljevima i prosto nemati neku poresku obavezu, znači možete celu godinu biti sa nulom i nemati nikakvu obavezu osim predaje završnog računa u smislu poreza. Kod preduzetnika jedna druga prednost što preduzetnik može da se zamrzne i da opet nema neke poreske obaveze, znači na neodređeno može da se zamrzne, što može poprilično da vam znači u smislu da imate firmu, možete da se predstavite kao pravno lice, ali ne morate državi plaćati nikakve poreze, niti doprinose, niti bilo kakve druge dažbine ako ne poslujete. Ajde da se vratimo onda pa da idemo redom. Izaberemo jednog preduzetnika i kažemo šta su onda konkretno neke odrednice koje određuju šta, po čemu se on razlikuje od ova ostala dva oblika. Ok, preduzetnik pre svega odgovara ličnom imovinom, znači to je ona u suštini najveća razlika između njega i DOO-a. Preduzetnik je u nekom povoljnom statusu u smislu u odnosu na DOO, njegov porez na taj na dobit, u suštini kod njega se to ne zove na dobit, ali radi nekog lakšeg shvatanja zvaćemo ga na dobit, je 10%. I kod podizanja dobiti nemate dodatno plaćanje, recimo što imate kod DOO-a. Pre svega to, druga stvar, kod preduzetnika imate neka tri oblika oporezivanja. Znači jedno je to paušalno, gde vas država svrstava u određene kategorije prema vašem mestu, delatnosti, nekoj prosječnoj zaradi na vašoj opštini i još nekih drugih parametara, a naravno može biti jako varijabilno, vas svrstava u određenu kategoriju, određuje vam porez koji ste dužni da plaćate, znači bez obzira opet radili ili ne. Imate kategorije koje oni zovu knjigaši, odnosno tad ste dužni da vodite knjige. Tu imate dva načina, znači jedan je da možete da sami odredite koliko ćete doprinose praktično plaćati, da određujete svoju zaradu, i drugi je taj princip gde vaša dobit određuje i vaše doprinose. Zato to je neka, ono, za početak glavna razlika praktično, odnosno neki detalji oko preduzetnika u odnosu na ostale oblike, u smislu društva s ograničenom odgovornošću i udruženja građana sa treće strane. E sad odmah da te prekinem ovde, mi samo da se vratim recimo kod otvaranja preduzetnika, znači okay. Rekao si da postoje dve vrste, znači možemo biti knjigaš, možemo biti paušalac. Kod paušalaca, u smislu da sad trenutno odmah čim otvorite, država vam određuje koliki porez treba da platite na osnovu delatnosti, na osnovu dela grada, gde se nalazite i tako dalje. Znači da nekada nije bilo tako, ispravim ako grešim, znači mnoge firme su prošle godine zatvorile zbog toga, zato što se to promenilo, nekada je prva godina za paušalce bila veoma dobra za poslovanje, u smislu ko je hteo da otvori preduzetnika, mogu da otvori sa minimalnim troškovima, pa da posle toga druge godine upadne u neki sistem većeg paušala. Jel tako, jel greš? Pazite, nekad jeste to bilo da vi praktično možete da dobijete neku najnižu osnovicu, međutim oni vam sada odmah određuju. Problem taj u drugoj godini je što vama porez za tu drugu godinu stigne maltene krajem te godine, a onda retroaktivno unazad praktično od početka te godine imate 15 dana da izmirite ako je povećanje. I onda prosto dođe da vi imate recimo 5000 dinara mesečno samo da viška platite u odnosu na prošlu godinu, to od januara do septembra pomnožite s brojem meseci i imate 15 dana da to platite. E sada, ove godine se desilo da su ljudi dobili duplo uvećane rešenje, u smislu sa 15.000 skočilo im je na 30. Pa 30.000 puta 9, ovaj 15.000 puta 9 meseci u roku od 15 dana, složit ćete se, nije baš jednostavno platiti tako odjednom.
Naravno. Ali sa druge strane prednost zašto se ljudi i dalje opredeljavaju da budu paušalci jeste vezana za podizanje sredstava. Da, znači to je najveća prednost praktično je paušala ta što svojim novcem raspolažete u potpunosti, znači nemate nikakvo ograničenje u smislu dizanja gotovine, u stvari imate jedno do 150.000 dinara možete podići gotovinu bez nekog donošenja dokumentacije banci, iznad toga morate podneti dokumentaciju na osnovu koje praktično, ili neki račun gotovinski da trebate da platite 200.000, ili prosto sačekate sledeći dan pa podignete još 150, mislim. Jednostavno, znači vaša je samo obaveza da platite doprinose i taj paušalni porez državi, sve ostalo je vaše. Ograničenje je to određenih delatnosti, recimo trgovina ne može da bude paušalno porezovana, znači reklamne agencije, istraživanja tržišta isto ne mogu biti paušalno porezovani, znači ako izaberete tu delatnost ili ako se njom stvarno bavite, prosto vidi se na fakturi, prijavite neku drugu delatnost, a zaista fakturišete istraživanje tržišta, možete ući u problem u slučaju da vam dođe inspekcija jer ste prekršili pravilo, ne smete biti paušalno porezovani. Dobro, a koja je, kako ide kod knjigaša? Ok, kod knjigaša je neka druga stvar. Znači, kod knjigaša prosto vi sami na početku kad otvorite firmu predviđate šta će da se desi te godine. Naravno, vi sad možete predviđati i neku najnižu osnovicu i neku minimalnu dobit. U suštini, princip je taj da bi trebala da se prijavi neka dobit, naravno ne mora, nije zakonski obavezna, ali sad onako to je onaj detalj kako tumači poreska uprava, pa kao zdrava logika je da naravno očekujete da imate neku dobit. Mislim, to možete obesmisliti tako što prijavite da ćete mesečno plaćati porez od 50 dinara. Mislim, to je najmanji problem prevazići tako nešto. Ako baš ne žele da vam prihvate poresku prijavu, da će vam dobit biti nula ili ne mora da bude negativna, mislim. To je jedan princip. E sad, opet, tu imate neke rokove. Znači, u svakom slučaju, vi se za način oporezivanja kod svih pravnih, odnosno kod preduzetnika gde praktično imate da birate, opredeljujete tek nakon osnivanja. Za sve te načine oporezivanja imate rok od 15 dana od datuma osnivanja. Znači, da li hoćete da budete paušalac, naravno, preduslovom je da ne registrujete delatnost koja ne može biti paušalno oporezovana, ili hoćete da budete knjigaš i sad tu birate ta dva načina. Znači, da li hoćete da vi određujete zaradu ili da vam dobit određuje, praktično koliko ćete plaćati poreza i doprinosa. Sve rok 15 dana, podnosite poreske prijave poreskoj upravi, oni naravno vam posle nekog vremena, jedino za paušalce donose rešenje, u svim drugim slučajevima vi postupate, to jest, kodične zarade sami trebate da obračunavate, a kod tog određivanja gde vaša dobit to utvrđuje, praktično sami ste već predvideli tom poreskom prijavom koliko trebate da plaćate i trebate sami praktično da pronađete račune na koje to trebate da uplaćujete. Naravno, postoje inspektori kod kojih možete da odete, naravno, čisto sumnjam da vam neće dati kad ih pitate da vam daju na koje uplatne račune i kako to trebate da uradite. Odlično. Znači, u principu, preduzetnik, rekli smo, paušalac, knjigaš, paušalac raspolaže svojim novcem, ali mu je veoma striktno određeno ono što treba da plati, knjigaš je određen strane toga koliko prijavi tu dobit, pa onda shodno tome plaćamo to, ali smo takođe i vezani za podizanje bilo kakvih sredstava podnošenjem svih mogućih papira, isplaćivanjem plate ili i tako dalje. E sada, pošto su preduzetnici postali ili dobili opciju da budu knjigaši, Milane, kaži ti nama šta je onda razlika između preduzetnika i DOO? Mogu još nešto samo da dodam? Naravno. Oko preduzetnika, znači sad tu treba voditi još računa. Kod šta vam još utiče na oporezivanje, recimo kod paušala, znači to se gledaju neki tržišni uslovi. Jedan od tržišnih uslova je vaša starost firme. Smatra se da u drugoj godini ste već poznatiji na tržištu i samim tim možete da očekujete u drugoj godini povećanje već tog paušala. Znači to je još jedan od uslova koji utiče, plus naravno u te tržišne uslove se smatraju i ono kao zaista neka ekonomska situacija u zemlji. To vam sve prosto utiče na neko oporezivanje, naravno sad to ne treba da bude kao ove godine što je bilo u tom smislu da se desilo da se poveća duplo porez, znači trebalo bi nekih 10%, povećavam još tu porez ako imate prijavljene radnike,
Znači, svaki prijavljen radnik, to je konkretno, to je jedino zaista konkretno što možete da kažete, 10%. Sve drugo je toliko neodređeno, to je bukvalno od minus 50% do plus 50%, a može povećati svaki uslov. Nemate konkretnu skalu gde u kom gradu se koliko povećava, prosto izgleda da je to nešto, ono što sam ja najbolje uspeo dobijem, otprilike to je neka slobodna volja. Svakako preporuka, ako vam ikad previše povećaju paušal, imate 15 dana od kad primite rešenje da se žalite. Pa žalite se, ništa vas ne košta, a možete da dobijete smanjenje poreza. E sad, kod knjigaša sa druge strane, praktično imate u odnosu na DO, ovo što smo počeli, znači svakako morate voditi knjige. Znači, sad da li hoćete to sami, niste obavezni da imate knjigovođu, ili ćete to raditi uz neko stručno lice koje vi želite prosto da izaberete. Imate neka dva načina vođenja knjigovodstva, znači koja vam omogućava. Preduzetnik ima to neko prosto knjigovodstvo i dvojno. Suština je prosto, samo mu reč kaže, mislim, jednostavniji knjigovođi da vodi, vama daje manje podataka što se toga tiče, ali svakako u suštini ja ga više volim iskreno zbog te jednostavnosti, ne daje vam neke podatke u smislu koliko vi dugujete dobavljačima ili koliko vama dobavljači duguju, takve neke podatke, dok dvojno knjigovodstvo prosto imate uvid u svaki deo. S druge strane, DO je obavezno da vodi to dvojno knjigovodstvo, opet, niste dužni, DO nije dužan, znači, da ima knjigovođu, to je interna stvar preduzeća, praktično firme, svakog pravnog oblika, da li će on to poveriti nekom spolja i će on to lično raditi. Jer, mogu da te zaustavim tu samo kratko. Trenutno imao sam ja lično evo situaciju, otvorili smo udruženje i dobili smo poziv za kancelarijsku kontrolu. Ajde ti meni kaži onda, pošto bukvalno ovo si sad upravo rekao, pošto na tom pozivu traže da imaš ugovor sa knjigovođom. Tako je, to traže nedavno osnovu kog osnova, iskreno da ti kažem. A u slučaju recimo da ja odlučim da radim sam svoje knjigovodstvo, onda treba samo da im dam izjavu ili... Apsolutno možete dati izjavu, jer onaj šta je glavni razlog, znači zakon o računovodstvu koji određuje računovodstvo ne predviđa nikakvu licencu za stručno lice. Znači on predviđa to da pravni oblik koji god može poveriti vođenje svojih poslovnih knjiga nekom trećem licu. Znači knjigovođi bilo kome, znači nekom pravnom licu ili bilo kakvom obliku, znači to je interna stvar firme ili udruženja, da li će to odlučiti. Ja se često susrećem u praksi, znači da to obavezno traže, znači jedino za preduzetnike paušalce vam ne traže kao kad vam to napišu, po meni pravni osnov je nikakav, znači dajte im izjavu da sami vodite, jer svakako, znači za finansijski izveštaj kod bilo kog pravnog oblika odgovara zakonski zastupnik ili preduzetnik. Znači odgovara ili direktor, zakonski zastupnik udruženja ili preduzetnik. Knjigovođa odgovara za njegov tehnički deo. Odnosno da to sve bude kako treba, ali ne odgovara u tom smislu da je sad, ne znam, bilo nekog dela koje on tehnički nije recimo video. Naravno. Dobro. Izvini što te prekidam, ali u praksi opet dođete do nekih različitih mišljenja. Ovo je prosto onaj deo gde u zakonu nije to eksplicitno rečeno i sad praksa govori jedno, nemate neko mišljenje ministarstva da vam kaže e, to mora ovako, ali definitivno ono što u zakonu nije rečeno da ne može, zaista mislim da može. Da, pa svakako slažem se sa tobom i ja znam neke ljude koji su radili sami svoje knjigovodstvo, eto čisto samo da vidimo kako je to definisano. U principu, to važi za sve gledaoce, mislim, ukoliko odete na bilo koji šalter, nebitno da li je to poreska uprava, da li je to banka, da li je to pošta, ljudi na šalteru će vam reći ono što je njihova interna regulativa ili na ono na što su naučeni da kažu. Znači, isto kao što su, mislim, Milane, možemo ući u kratku digresiju vezano za da li su firme u obavezi da imaju pečat. Da, znači firme nisu u obavezi da imaju pečat ni po kom osnovu, čak što bi rekao naš prijatelj praktično,
Žarko Ptiček, znači ne postoji zakon o pečatu, ne postoji akt zakonski ili podzakonski koji definiše kako izgleda pečat, čemu on služi, gde se upotrebljava, znači to nemate u zakonu o privrednim društvima, nemate u zakonu o računovodstvu, je sada izbačen, znači apsolutno može dokument da bude nepotpisan i nepečatiran u elektronskom obliku, bez ikakvog elektronskog potpisa, što isto je bila dilema, znači treba da sadrži tipa izjavu validan je bez pečata ili da napišete ime i prezime direktora, znači neku, oni to zovu druga identifikaciona oznaka. Tako da ne poznaje, prosto propisi ne poznaju pečat, ali ja mislim da je to nekako praksa izrodila i prosto ima opet s druge strane, Poreska uprava je donela neko mišljenje, mada opet mišljenje Poreske uprave kad pogledate zaista zakonski, on je zakonodavni organ, ja ne znam koga ona obavezuje, ali okej. Okay. Kao i dalje se ponašamo tako. Znači, doneli su mišljenje da dokumenta koja ne sadrže MP, ono što imate na kraju dokumenta M.P. ne trebaju da budu pečatirane. E, to recimo prvo možete se susretnete kod poreskih prijava za preduzetnike. Nijedno nema, znači nijedno nema to mesto za pečat praktično. Tako da, ono, u suštini ako tako budete podneli, naići ćete naravno na otpor ljudi koji rade na šalteru i sve to, ali ja mislim da na sajtu Poreske uprave i dalje postoji to mišljenje, tako da možete da im ga oštampate i kažete ovo ste vi doneli. Za svakog ko ima vremena da se bakci sa, sa službenicima na šalteru, svakako preporučujemo da isterate ono što mislite da je najbitnije za vas. Mislim, ja ovo isto kažem iz iskustva, ja sam radio u banci 4 godine, bankarska interna regulativa kaže da je određeni dokument validan samo ako je potpisan i pečatiran. Nebitno šta je to dalje, ne idemo mi dalje u regulativu neku na niti Narodne banke, niti Poreske uprave, dok god imamo našu regulativu. Dobro, ajde da se još samo kratko osvrnemo nazad, znači na DOO. Rekli smo, mislim da nismo rekli, znači razlika, jedna od glavnih razlika između DOO-a i preduzetnika jeste da je preduzetnik obavezan svom svojom imovinom, dok DOO samo osnivačkim kapitalom. Dakle, je li tako? Osnivačkim ulogom i onim kapitalom koje posjeduje stvarno, tipa neka imovina, ne znamo sad. Koju prepišemo na preduzeće. Tako je. Znači, samo u tom slučaju, to je neka glavna razlika, okej. Znači, postoji razlika u tom smislu poreza na dobit. Kod njih je praktično porez na dobit veći 50% kod DOO-a. On je 15%, ali sad nije to samo 50%. Kada želite da podignete svoju dobit, državi platite još 15%. Što kod preduzetnika platite samo jednom 10% i podignete ostatak kao dobit. Tako da, poprilično je skuplje. U tom smislu što ali ja moram tebe da prekinem, samo izvini kratko, jer kad su ljudi razmišljali između preduzetnika i DOO-a, onda su rekli preduzetnik paušalac treba da plati tu ne znam koliko mi propišu te doprinose ponekad za neke delatnosti 300-400 evra mesečno. Tako. Pa onda knjigaš manje više dođe na isto. Mislim, samo je razlika kako ću, da li kao mogu da raspolažem sa svojim sredstvima ili ne mogu da raspolažem. Sa druge strane, za otvaranje DOO-a, od kako su, ne sjećam se tačno, pre nekoliko godina, sad već su smanjili sa 500 evra minimalnog osnivačkog uloga, da to bude, koliko je, 100 dinara. 100 dinara je osnivački ulog. I mi manje više, ne računajući onaj trošak otvaranja firme, znači dokumentacija, registracija i tako dalje, znači... mi možemo otvoriti firmu za 100 dinara plus dokumentacija i da kažemo da ja mogu deo ovu da kažem da nemam ni jednog zaposlenog, je li tako? E tako je, znači recimo to ne propisuje ni jedan zakon da ste vi obavezni da imate tog zaposlenog. E sad opet, s jedne strane izmenjen je jedan zakon gde nema opet mišljenja ministarstva, ali prosto onako, čak tu sam ja sumnjičav da su u pravu, ako je osnivač taj koji je stavljen za direktora, za njega bi trebalo da se plaća taj doprinos na PIO. Sad opet, to je sve jako relativno, to je opet neko moje mišljenje da bi ipak trebao makar doprinos za PIO u tom slučaju da se plaća. Ali čak i onda ne moramo da isplatimo platu. Da, znači apsolutno, znači na vama zakon dozvoljava da uopšte nikad ne isplatite praktično platu,
Mislim, u smislu, ako ono, kao nemate dovoljno sredstava ili vidi se da realno stvarno loše posluje firma, znači vi uvek možete isplatiti doprinose samo bez zarade. I možemo kao DOO da određujemo sami iznos plate koji želimo da damo tom jednom, makar jednom radniku. Tako. Na osnovu čega plaćamo doprinose, što znači Tako. Da mi možemo da kažemo najbitno koliki je promet firme, da kažemo on ima minimalac, ja imam minimalac, ovaj, tako, i ja na osnovu tog minimalca isplaćujem doprinose u visini minimalnih doprinosa, tako je, a sve ostalo je u prometu firme. Tako je. Šta još nismo pomenuli, izvinjavam, opet se vraćam na preduzetnike. Znači, kod preduzetnika mi na početku predviđamo, ali na kraju godine kad predamo taj završni račun, odnosno finansijski izveštaj, ipak moramo da platimo ako ima neka razlika. Znači, u smislu ako smo predvideli dobit samo 10.000, a desilo se da ima 300, naravno, moramo nadomestiti ostatak i doprinosa ako smo se odlučili za varijantu da nam dobit određuje doprinose i poreza na dobit. To je ono što je isti takav slučaj i kod DOO-a. Vi opet na početku predviđate koliko će biti u toj godini, ako se desi da bude više, praktično morate taj porez na dobit nadomestiti, znači dužni ste da ga platite. Tu kod DOO-a sami određujete sebi platu kao što si rekao, znači prosto možete ići na neku najnižu osnovicu ili podići platu i iznad neke propisane najviše osnovice, gde je dobra stvar, znači kada iznad zakonske osnovice najviše plaćate, odnosno propišete sebi platu, plaćate samo porez na tu zaradu, doprinosi vam više ne idu. Tako da, recimo ako neko napravi veliku dobit, ona šta je česta kalkulacija, da li mu se više isplati da isplati kroz dobit ili mu se više isplati kroz platu, što opet može da mu uđe u neki kreditni rating, što poprilično može da bude lepa svota i da se banka zaprepasti praktično. Znači, kada sumiramo sve zajedno, na neki način, ne dugoročno gledano, ako gledamo mesečne troškove vođenja firme ili pravnog oblika, DOO dozvoljava tu neku lakšu da se lakše financijski podnese taj početak. Jel tako? Jel ja računam loše? Jer kod paušalca, to je kod preduzetnika paušalca, država ti odmah određuje. Kod knjigaša opet moraš odmah da odrediš na osnovu čega će ti biti tako određen, sem ako ne odrediš kao nulu. Ako DOO možeš da izabereš, to je neki minimalac kao takav. Ne kažemo da je DOO najbolji, ima on veoma svoje druge mane, ali samo znači što se tiče mesečnih troškova prilikom počinjanja firme, Da kažemo, nije sve jedno da li neko računa da li ima odjednom 350 evra mesečno samo da daje na firmu, ili će to uraditi za 200 evra. Apsolutno, znači što se toga tiče, samo kad bi se rastumačila ova odredba da DOO ne mora da ima zaposlene, to je definitivno neki najbolji oblik za početak, znači da prosto nemate troškove, eventualno tu neku dobit koju prijavite, ali ona prosto ne može biti nula, znači ubedit ćete šalterskog radnika da ona prosto može biti nula, mislim, jer oni vas praktično time teraju da vi uđete da predviđate dobit u prvoj godini, a zaista bude neki gubitak i da onda oni vama duguju novac. I sad ili hoćete da tražite taj novac nazad od države, što može da iziskuje kontrolu, što bez obzira koliko god sve bilo u redu u firmi, nikom nije prijatno prosto da mu neko gleda po papirima, ali prosto to je neki kao njihov način, sad to je opet praksa koja nije zakonski utemeljena i to prosto upornošću možete da prevaziđete. Ja recimo nešto što najviše volim, meni su recimo, baš samo zbog ove neusklađenosti, da li ipak DOO može da nema zaposlenih. Moje mišljenje je, kažem, jako sam sad sumnjičav od kad su promenili zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, gde su ono kako tumači neke stručne pravne službe koje se bave tumačenjem propisa da ipak mora, meni neki bolji oblik je taj preduzetnik koji određuje ličnu zaradu, gde vi praktično odredite opet najnižu osnovicu, a dobit vam bude 10% i možete ga zamrznuti u bilo kom trenutku, u smislu zamrznete preduzetnika, niko vas dalje ništa ne duži, ne treba vam ni knjigovođa, niti bilo šta, a možete ga zamrznuti tipa na 6 meseci, godinu dana, ili prosto označite da je to neodređeno. Kada krenu poslovi, vi ga odmrznete i krenete regularno da radite.
A kaži mi, kad smo već kod preduzetnika, evo, u tom smislu pričali smo ti, a kratko, rekao sam da ćete pitati, ljudi ne znaju, pa onda se bacio, kao najbolje otvoriti preduzetnika, to jest ja sam otvorio preduzetnika, nisam ja otvorio preduzetnika, ja sam otvorio agenciju, ili sam otvorio samostalnu zanatsku radnju, ili tako nešto. Da li ima, mislim, šta su agencije, šta su SZR, STR u tom smislu, i da li ima nekih esencijalnih razlika između svih njih? To SZR, STR, SUR, SUTR i tako te skraćenice, otprilike to su skraćenice koje stoje u nazivu preduzetnika i nemojte ih vezivati za preduzetnika. Znači, agencija može da bude i DO, znači vi možete nazvati agencija, znači to je vaše pravo kako ćete nazvati. Znači, nemojte, prosto to ne treba nazivati tako, znači ili je preduzetnik ili je DO. Sad ljudi prosto, ono, neki glavni naziv za sve je firma. Sad neko pod firma, mislim, opet to nije neki zakonski naziv, pod firma podrazumeva kao samo DO. Zakonski oni to zovu privredna društva, ovi su preduzetnici, a udruženja građana su udruženja građana ili druga pravna lica. Mislim, prosto, ok, to su neki otprilike stvari koje su iz prakse, onako neko ko se izrodile i, mislim, uobičajeni su kako se koriste, ali nemojte mešati to, zvati agencija. Znači, agencija može da bude i deo, agencija može i da bude preduzetnik. To što se više koristi u nazivu preduzetnika ne znači da to ono, samo to može biti. Ali u principu vraćamo se na to da su oblici ili deo ili preduzetnik, pa ma kako ih zvali, da li je to SZR i to je preduzetnik i tako dalje. Mi u svemu ovome nismo nigde pomenuli PDV. Kaži mi, da li bilo koji od ovih oblika, pravnih oblika, u startu mora da bude u PDV sistemu ili šta, o čemu se tu radi? Ok, dobro, i to je jedna recimo od uobičajenih stvari gde ljudi recimo vezuju DO za PDV, ne znam iz kog razloga. Znači, PDV je opet nezavisan od pravnog oblika i DO i preduzetnik, čak i udruženje građana može biti u PDV-u. Znači, merilo za PDV je promet od 8 miliona dinara u 12 meseci nekih, znači mogu biti 6 meseci iz jedne, 6 meseci iz druge godine, to je nešto validno. Kada imate 8 miliona i preko toga, dužni ste da se sami evidentirate u PDV, znači to se može desiti nikad, a može da se desi i tipa, ne znam, za 3 meseca ili za mesec dana, kako ko prosto radi. Ispod toga, ako imate ispod 8 miliona, država vam dozvoljava da se sami vi prijavite da hoćete da budete, bez obzira što imate ispod toga. Ali jedino šta je bitno je tu, ako imate preko, onda ste obavezni, bez obzira koji oblik pravnog lica bio. A sada tu opet postoje neke stvari... Izvini, zašto bi se neko dobrovoljno prijavio da hoće da bude u PDV-u? Pa moja preporuka je nikako, iskreno. moram da pitam i ja sam onako... Ali postoje recimo jedna stvar, kod firmi koje dosta rade s inostranstvom, u smislu radite neke usluge koje su vezane za inostranstvo, isplati vam se da budete u PDV-u, usluge koje su prema inostranstvu ili neki izvoz, proizvoda, robe, nije bitno čega, je oslobođen PDV-a. Dok sve što kupujete u zemlji, vi imate, ono sadrži PDV i prosto vi plaćate državi PDV i na kraju meseca ili tromeseća kad se PDV obračunava, vama država je praktično dužna taj PDV. E sad, njega možete jako lepo koristiti, u smislu da možete ga vratiti od države, verovatno očekujte kontrolu firme, tako da čuvajte se da sve bude kako treba, i kako se zove, ili u drugom slučaju možete taj porez prebaciti, u smislu trebate platiti porez na dobit, vi praktično preknjižite taj porez na dobit i ne morate da plaćate porez. Moja tu jedna dobra stvar, ako neko ko radi preko interneta hoće ovde da razvije recimo neki istraživački centar, neko istureno odeljenje ili neko ko prosto radi na daljinu u smislu nekih call centara koji mogu raditi odavde, nekih, ne znam, tako nekih uslužnih centara, i hoće da pravi ovde kancelariju i da oprema prostor. Znači, on za sve to ima odbitak PDV-a, a recimo to fakturiše nekoj stranoj firmi ili negde, prosto on tu uslugu pruža inostranstvu, isplatimo se da bude u PDV-u, jer prosto sve što bude nabavljao, renovirao, bilo šta od toga, a to sadrži PDV, imaće povraćaj PDV-a i može koristiti taj novac za bilo šta, za plaćanje drugih dažbina prema državi ili prosto za sebe da ga zadrži.
Odlično, odlično. Znači PDV dobrovoljno svi oni koji se bave poslovanjem sa inostranstvom. Tako je. Tu samo još jednu stvar, izvini da dodam. Znači, kada se dobrovoljno prijavite, dužni ste da budete 2 godine u tom sistemu PDV-a, znači ne možete se obrisati osim ako se ne gasi pravni oblik, preduzetnik ili DOO, dok kada pređete 8 miliona, znači možete nakon godinu dana da se obrišete. E sada, opet, svako to brisanje iziskuje ako su vam ostale neke zalihe, robe ili tu opremu koju imate, sve što ste nabavljali, znači to od vas onda trebate sav taj porez koji ste odbili, a ostalo je praktično u vašoj firmi ta oprema ili roba, da platite državi. Tako da to je neka stvar o kojoj treba voditi računa, ima to i svoje loše strane, iako je lepo da vam država vrati novac. Kaži mi samo, stalno, znači tu smo na cifri od 8 miliona, da li je cifra ista i za DOO i za preduzetnike ili se razlikuje? Ne, cifra je apsolutno ista, znači za bilo kakav pravni oblik cifra je ista i ona je prosto jedinstvena, znači tu uopšte nije značajno koji ste pravni oblik. Dobro, ja sam generalno sada zapostavio onaj treći oblik jer sam hteo da ga sad obradimo na kraju. Kaži mi, udruženja. Udruženja su kod nas onako kao tipa kogod želi nešto da kao bavi se pa da ima neki račun na koji neko može da uplaćuje, prvo što mu pada na pamet je udruženje, zato što udruženje ne mora ništa da plaća odmah u startu, generalno može tu, mislim, jel da, pravni oblik smo ali nismo, na neki način. Šta su udruženja, šta mogu udruženja i gde je tu limit, kada treba da razmišljamo od prelasku iz udruženja u neki drugi pravni oblik? Ok. Pazite, udruženja po zakonu su neprofitne organizacije, znači tako ih zakon definiše. Sada naravno dozvoljeno im je da se bave određenom privrednom delatnošću, znači vi bez problema možete registrovati privrednu delatnost i obavljati je preko udruženja. Ono vaše koje je ograničenje je to da taj novac koji stičete privrednom delatnošću morate koristiti u svrhu ostvarivanja tih neprofitnih ciljeva koji ste definisali na početku osnivanja udruženja. U smislu, udruženje je formirano, ne znam, za razvoj sela, promociju, ne znam, seoskog turizma i tako nešto, ali stiče s druge strane, recimo, ima neku, pa sad reka, neki malu kafanicu, recimo, čak i to može, koliko god to izgledalo, sad zvučalo čudno, znači to može raditi udruženje, ali mora koristiti sav taj novac koji praktično tamo stekne u svrhu ostvarivanja svojih ciljeva. Kaži mi samo odmah da te prekinem tu. Samo da te prekinem prema što nastavimo šta ćemo sa novcem, jer smo još uvek da ga zaradimo. Kaži mi, znači, mi udruženje mogu da prave novac. Da li je potrebno, osim u detaljima specificiranja šta su ciljevi udruženja, jer na to se samo može trošiti novac, da li moramo prijaviti privrednu delatnost odmah na startu? Da, znači u statutu isto treba definisati koja je to privredna delatnost kojom ćete se baviti. Naravno, možete definisati i načine sticanja novca, tipa mogu biti iz donacije, mislim, prosto tu je najlakše definisati to da stavite da obavljate druge, da obavljate bilo koju privrednu delatnost, znači definišete jednu, ali ipak stavite iz privredne delatnosti koje su dozvoljene zakonom. Znači u suštini imate neke ograničenja, mislim naravno ne možete, ne znam, trgovati lekovima ili tako nešto, znači to su sve neke delatnosti, ne znam, pogrebne usluge ili tako neke stvari koje prosto iziskuju neku posebnu dozvolu što se toga tiče, da ne možete naravno biti kao udruženje, ali po nije baš najbolji primjer, ali da. A kaži mi, ako prijavimo privrednu delatnost, da li je to samo dovoljno, mislim, ja hoću da budem veoma konkretan, verujem da svakoga zanimaju udruženje jer je to najmanje definisano, barem ovako u okolini. Znači, prijavimo privrednu delatnost u statutu, isto kao što i načine sticanja novca. Da li mi, ukoliko to prijavimo u statutu, imamo bilo kakve poreske obaveze ako imamo ili nemamo promet na osnovu toga? Ok, znači vi imate poreske obaveze u odnosu na to. Znači vaše poreske obaveze su oslobođene do 400.000 dobiti. Naravno, ne morate imati ni jednog zaposlenog,
A članovi udruženja mogu obavljati, recimo u korist udruženja, primjera radi, dogovorite se na nekom sastanku da članovi udruženja dva sata svog dobrovoljnog rada daju za udruženje koje treba da stiče neki određeni profit, odnosno dobit na osnovu toga da bi moglo da ostvaruje svoje ciljeve. I to bez problema funkcioniše, znači inspekcija nema zakonskog osnova da vam kaže da imate neprijavljene radnike, znači oni zaista nisu radnici, oni su članovi udruženja, tu ste dužni da vodite praktičnu knjigu članova udruženja, a ako se oni nalaze tu, mislim, možete im izdati neku propusnicu da prosto ono bude da formalno, da, drug član. Drug član, vjeri dva prsta iz džepa. Tako je, i možete obavljati, znači, privrednu delatnost, nemate ograničenja, naravno, poenta je u tome da ako pređete 400.000 dobiti, to jest, znači to znači vi ste prihodovali recimo 600.000, a rashodi su vam samo 100.000, vaša dobit u tom slučaju 500.000. U tom slučaju plaćate porez na dobit u iznosu od 15% kao DOO i to je to, znači tada ste dužni zakon. Ali i dalje ostajemo udruženje, jel tako? Ali dalje ostajete udruženje, da, da. I da sada plaćamo porez na dobit od 500.000 ili od 100.000 koje je prešlo 400.000? Ne, od 500.000, znači napravite dobit od 400.000 i jedan dinar i gubite celo oslobođenje. Ej, pardon na izrazu sad. Mislim, dobro, ne, dobro, treba znati rashodovati. Jasno, znači najveći problem kod udruženja je što opet to je jedna nedefinisana stvar, praksom je jako slabo poznata, naročito kod inspekcije, iskreno rečeno. Prosto, zakon je takav da opet neko može tu mislim, po meni je onako preopšt i nejasno definisan, tako da ima tu ono prostora za raznih tumačenja, ali definitivno je da ovo može i prosto i dalje se vodite onom, sve što nije zabranjeno, to je dozvoljeno, znači prosto ne mogu vam nešto oni zabraniti lično na osnovu svog mišljenja, vaše mišljenje nije obavezujuće, ali mišljenje zakona, ono što piše tamo, jeste obavezujuće za mene. Dobro, evo, inače pozvao bi sve goste da polako počnu postavljati pitanja, mi ćemo još malo pa da završimo pa da se bacimo, ima tu već nekoliko. Kaži mi Milane, poslovanje sa inostranstvom, pravni oblici, deo, preduzetnik, udruženje, neko hoće da se bavi možda internet prodajom, možda samo trgovinom sa inostranstvom, da li ima neki pravni oblik koji je pogodniji za to i zašto? E, po meni opet jedna stvar, velika masa ljudi prosto kaže da DOO može jedino poslovati s inostranstvom, znači to apsolutno nije tačno, opet sva tri oblika mogu poslovati s inostranstvom. Što se tiče nekih pogodnosti, pa u suštini pogodnosti su iste kao i ono što sam ispričao na početku, znači to su ta neka ograničenja ko koliko odgovara i koliki porez praktično plaća. Drugih pogodnosti, znači preduzetnik se apsolutno isto pojavljuje kao DOO u poslovanju s inostranstvom, kod banke, u bilo kom drugom, mislim, u bilo kom drugom slučaju šta može, čak i udruženje isto tako se pojavljuje, znači banka ga isto apsolutno tretira, zakon ga isto tretira, tako da to je opet nešto što je tako ustalilo se u nekoj nepostojećoj praksi, iskreno rečeno. A kaže mi, nekada je postojala devizna inspekcija. Da. Nakon, to je pre određenog vremena, devizna inspekcija više ne postoji. Ko vrši kontrolu poslovanja sa inostranstvom? Aha, kontrolu i dalje vrši, mislim sad nije to devizna inspekcija, taj devizni inspektorat koji je bio pri Narodnoj banci Srbije je pripojen sa poreskom upravom. Uh-huh. Ono što je neka nova vest je da će uprava carina da se spoji s poreskom upravom, ne znam kako će to izgleda, ali tako, bit će kako se zove onako lepog pripajanja. Možemo da ponesemo poreske prijave kad prelazimo u granicu pa da ostavimo odmah. da ostavimo tamo i onda ok. Pa to. Ali moramo u roku, ono dok je poslednjeg. Dobro, znači da, i dalje postoji. I dalje postoji, znači sada to kontroliše poreska uprava, u suštini pa praktično manje više isto nešto funkcioniše. Naravno, opet postoji jedan deo, onaj što je najzanimljiviji, to je ono otvaranje računa u inostranstvu. Znači, to možete sa dozvolom Narodne banke Srbije. Znači, to je i dalje ostalo kod njih. U smislu, ali to govoriš kao fizička lica? I kao fizičko i kao pravno. Znači, a tu se smatra
ono što oni zovu rezidentom. Znači, rezident je i fizičko i pravno lice koje je praktično iz Srbije. Odnosno, ima sad tu nekih detalja, ajde sad baš da ne pričamo, fizičko lice jako inostrano, a boravi više, u stvari, u suštini, svaki zakon malo ima drugačije. Znači, zakon koji je dosta, odnosno koji je poreski određen za preduzetnike, na jedan način tumači šta su rezidenti, zakon koji je određen za porez na dobit kod pravnih lica na drugi način, a kako se zove, a Narodna banka Srbije nas pojava otprilike. Ali u svakom slučaju, znači i za domaća pravna lica i za kako se zove, za domaća fizička lica ima ta ograničenja posjedovanja računa u inostranstvu. Što, mislim, mi smo u jednom webinaru kada smo pričali o poslovanju fizičkih lica sa inostranstvom, rekli da, jel da, Narodna banka stvarno propisuje da nijedno fizičko lice koje nema odobrenje Narodne banke ne bi smelo da ima otvoren račun u inostranstvu. Što tako je propis u Republici Srbiji, ne u bilo kom drugoj državi gde odete da otvorite račun. Tako da, hoćeš da kažeš da je to isto kada bi neki naš rezident želeo da ode da otvori pravno lice u inostranstvu, po zakonu našem, on bi trebao da ima dozvolu Narodne banke Srbije. Tako je, pa to sad možda zvuči apsurdno, ali šta je još bolja stvar, što i kad dobije dozvolu, ta dozvola važi godinu dana pa se obnavlja. Odlično, i plaća se, pretpostavljam. Pa ima naravno neke takse. Neke takse, to. 15-20 dinara. Da, ali opet, jedna divna stvar je što čak ni nekim nižim zakonskim aktom nije određeno da ta dozvola može da traje godinu dana, nego to je informacija koju dobijete u Narodnoj banci. Tako da, eto tako. To je ono što ne piše, ali kao ipak mi to tako tumačimo na osnovu nečega. Ja ću ovako da kažem svima, Milan je inače evo već 5 godina u knjigovodstvu, Milan vodi knjigovodstvo Knjiški moljac u Beogradu i mislim većinu svog interesovanja i svog poslovanja prebacuje uglavnom na i te preduzetnike, kako čujemo. Pored toga, ti si, Milane, mentor u Started Hub, ali u ICT Hubu, a imaš li neka predavanja na nekim startup weekendima? Tako je. Sarađivao sam inače sa Startitom, kod njih pišem tekstove na njihovom sajtu, imate par tekstova i imao sam dva predavanja su bila, znači u njihovoj organizaciji praktično sam bio gost. A bit ćeš, kogod želi da te čuje, bit ćeš posetioc na Webizu, tamo ko želi tako da te upozna, a bit ćeš i predavač na Novoj energiji na Kopaoniku, konferenciji koja će se održati za 1. maj na Kopaoniku. Dobro. Na Kopaoniku bi istekao jednu lepu temu, tema je poslovanje bez papira, koliko je moguće i šta može bolje. A misliš da je moguće poslovati bez papira? Pa onako, zakon otprilike daje nekih 50% mogućnosti, pošto ako se bavite uslugama, dobar deo možete, ali ako se bavite recimo trgovinom, ima, znači skoro je bilo jedna knjiga koja se vodi u trgovini, onaj koja se vodi, to je Kepu knjiga, znači to je knjiga evidencije dobara i usluga. Izašlo je mišljenje ministarstva da ta knjiga može da bude u elektronskom obliku, ali otprilike sad onako, baš ću parafrazirati, da zbog neke sigurnosti, ne znam kako su beše definisali, ažurnost, ipak je bolje da ona bude odštampana i u papirnom obliku. Odlično. A možeš li mi reći kako stoji sada elektronsko ili bespapirološko vođenje pravnog lica u odnosu na poreski sistem u državi? Da li je moguće komunicirati putem bilo kakvih elektronskih uređaja, e-maila, nekih određenih interfejsa, da li su napravili nešto vezano za e-upravu, e-porez, gde se tu ide, da li znaš nešto da nam kažeš, da li je moguće da jednog dana nećemo morati da nosimo svaki papir u poresku upravu, nego ćemo mi to sve podnositi lepo preko interneta. Da li ćemo moći da imamo knjigovođe koji nisu pored nas u istom gradu, da im nosimo pečat i potpis, ili da oni idu za nas u neku tu poresku jedinicu koja je u istom gradu gde je pravno lice? To bi bilo super. Mislim, za sada, nažalost, dobrim delom najveće dostignuće elektronske komunikacije sa poreskom upravom je faks.
Nažalost, znači, ne mogu da kažem stvarno, znači, počeli su skoro da koriste mailove, ja inače imam OSIP na faks, to mi je, mislim, niti ga posjedujem. Genetski. Da. Ne znam, možda mi je urođen u stvari, nisam još iz tradicijskog ugla, ali dosta, stvarno, zaista. Poboljšava se situacija u tom pogledu, ne toliko brzo koliko bi svi želeli, ali naravno, znači, recimo, postoje mogućnosti, vi recimo za sada plate svojih zaposlenih možete da predajete elektronski, ne morate podnositi više obrasce, te PDV prijave one mogu ići elektronski, za sada te dve stvari sasvim lepo funkcionišu, pravo da vam kažem, iz moje prakse smanjena je greška, jer valjda kompjuter tamo radi pa lako se proverite ko je šta uradio. Imate s jedne strane super stvar što možete da radnike prijavljate elektronski, ali opet morate dodati fizički da im izvadite zdravstvene knjižice, tako da, mislim, i da znači, podnesete sve iste papire koje biste podneli kao da ih prijavljujete, tako da ne vidim prednost elektronske prijave. Znači, sve u svemu, i dalje smo, čak i da smo na 20% opet, ili da smo da dođemo do 90% zbog onih 10% za koji nam trebaju papiri, ipak je potrebno da budemo blizu neke poreske uprave. U stvari, tu je najveći problem, dobar deo može elektronski, mislim možete poslati poštom u najgorem slučaju, preporučenim pismom, pečatirane naravno papire, da ne bi slučajno neko vraćao pa se vi dopisivali dalje poštom, ali problem je u tome što recimo telefonom, mislim mailom da ne pričam da možete komunicirati baš sa poreskim inspektorom, ali čak i telefonom nekim ne možete dobiti prave informacije, znači ako se desi neki problem bez ličnog prisustva i to verovatno uz više odlazaka i veliku upornost, ne možete rešiti. Dobro, možda bude neko svetlo na kraju tunela jednom. Mi za sada ćemo tako kako ćemo, znači fizički i dalje nosimo papire, banke, poreske uprave. Ja nažalost ne mogu da budem Milanov klijent zato što nismo iz istog grada, ali evo, mogu jedino da se preselim. U svakom slučaju, prelazimo na pitanje gostiju koji su se sad već skupili. Milane, ja ću polako da čitam, a ti pričamo, znači dajemo konkretne što sažeti odgovore da vidimo, okay, da pokušamo da odgovorimo na sva pitanja koje su nam pristigla. Pa evo, malo prvo pa opširno. Kaže, koji je oblik firme najbolji ako želite se bavite promocijom i prodajem turističkih aranžmana preko interneta i da od toga uzimate proviziju? Planiram da napravim website portal na kojem će biti zastupljena ponuda više agencija, a koje ću na različite načine promovisati putem interneta, dok svojim klijentima nuditi različite marketing pakete. Pri tom, naravno, uz minimalne poreze. Da li je NVO rešenje? Da, u tom slučaju možete raditi sa udruženjem ili, ajde da kažemo da je nevladina organizacija, u tom slučaju ćete stvarno biti nevladini, dobit ćete novac od nekog drugog. Tako da to zaista može biti lepo rešenje. Sledeći oblik, moja preporuka kad to malo zaživi u smislu da, hvala Bogu, počne dobro poslovanje, je da pređete na preduzetnika. Milane, moram odmah da te upozorim, nije odgovor na svako pitanje da bude udruženja, ne smiješ to da kažeš. Okay. Dobro, kaže, i nije baš svaki. Kaže, šta je vaš predlog za, na primjer, neki portal ili sajt? Da li to mora da se registruje i ako da, šta je bolje, DO ili preduzetnik? Ok, ja uvek preporučujem preduzetnik u odnosu na DO, znači apsolutno. U svakom slučaju, bilo šta što ne počne da vam zarađuje, nemojte prijavljivati još uvek, znači tek kad krene prvi novac, vama za registraciju preduzetnika i otvaranje računa, što vam je sasvim dovoljno da vam legne prvi novac, u idealnom slučaju bude dovoljno nekih 6 do 7 dana, tako da otprilike nekih 10 dana pre prvog novca možete tek da otvarate, nema potrebe da vam krenu doprinosi. Sledeće pitanje, želim da se bavim pružanjem usluga, ali samo online, da li obavezno moram imati poslovni prostor i kako bi trebalo da se registrujemo, opet isto pitanje, slično. Ok, mislim, opet, birate između, po meni, deo ću retko preporučiti osim nekima koji gledaju na duže staze, jer preduzetnika možete preregistrovati u deo kad mislite da je to, odnosno ako se promeni neka poreska politika,
možete obavljati u sopstvenom prostoru, znači ne morate uopšte imati neki poslovni prostor, znači to nigde nije propisano da vi morate imati poslovni prostor za takvu delatnost. Možete prijaviti da, mislim, ako vam poresku upravo traži, da ste, da radite iz vašeg stana, je li tako? Apsolutno, znači možete neki, ne znam, neki coworking prostor kao što recimo imate kod Željka, ili imate dosta onih virtualnih kancelarija koji iznajmljuju adresu, znači apsolutno nemate neko ograničenje gde možete obavljati. Kaže, za online prodaju, pardon, to sam, ne, da, da li je za online prodaju potrebno prijaviti delatnost, to jest sajt? Da li može biti kažnjivo ako se ne prijavi sajt? Da li se pregledaju Facebook stranice od strane inspekcije i kako oni mogu kontrolisati moj promet? Pazite, vi ne prijavljate sajt kao sajt. Sada tu šta je bitno? Da registrujete delatnost koja je oslobođena jedina po zakonu, mislim iz te branše po zakonu o prometu preko fiskalnih kasa, to je delatnost, sad ne znam napomet šifru, ali se zove prodaja putem telefona ili interneta. Sve druge stvari koje radite, iako su online, vrlo je moguće da će vam tražiti da imate fiskalnu kasu, sad tu dolazite u ono da inspektor odlučuje pa se vi posle tužite sa njim i tako dalje. U svakom slučaju sajt ne prijavljujete, bilo je pre nekog vremena da su gledali prodaje putem Facebooka, znači najviše su iskreno jureni ljudi koji prodaju parfeme, jer zaista vi ne smete da obavljate delatnost ako ste neregistrovani. Dobro, pravim nakit već godinama i prodajem ga putem bloga, a imam i stranicu na Facebooku koju koristim u svrhu promocije. Da li moram da prijavim online prodaju? Treba da prijavite neki pravni oblik, znači što bi rekao, aj Željko, nemoj da mi zabraniš ovaj put, možete proći kao udruženje. Dobro, da li udruženja moraju da vode prosto knjigovodstvo ili su oslobođena vođenja knjiga? Da, to nismo rekli, udruženja su obavezna dvojno knjigovodstvo da vode kao deo, znači ne mogu voditi prosto knjigovodstvo jedino vode preduzetnici. Dobro, nadovezivanje na pitanje koje sam postavio, turističke aranžmane bi prodavao u inostranstvu, dovođenje stranaca u Srbiju, to je verovatno ono prvo pitanje. Znači za turizam. Znači ukoliko ih prodaju samo strancima, i dalje stoje isti odgovor. Da, ako želi da se legalizuje kao pravni oblik. Da, apsolutno, apsolutno. Da li i na koje načine udruženje može da uzima gotov novac iz banke, osim na osnovu gotovinskih računa? Pa vi svakako možete kasnije pravdati te račune, ali morate ih opravdati. Znači gotovinski računi su praktično jedina stvar, jer vi ako uzimate gotovinu, morate nešto platiti u toj gotovini. Znači, to je... Naravno, pričamo o, u ovom slučaju sad odgovor je da, tako, Milane, ja bih možda dodao da, znači, novac iz udruženja se može, možete vi davati platu nekome udruženju. Apsolutno, naravno. Možete vi platiti nekoga za neke usluge koje je odradio za udruženje spoljnog saradnika, je li tako? Jasno, e sad jednu stvar, uvek kad isplaćujete fizičkom licu, znajte da vas očekuju doprinosi i porezi. Znači, to je ona stvar. Osim ako ne platite nekoj firmi opet. Tako je. Ovo je vjerovatno vezano za otvaranje firme u inostranstvu. Kaže, šta ako neko ima dvojno državljanstvo? Pa pazite, u suštini, šta je tu jedna stvar? Zakon vas ograničava da vi ne praktično treba pitati Narodnu banku Srbije da otvorite račun u inostranstvu, što je normalno kad otvarate firmu, ali da li mislite da kad odete u neku zemlju oni će vam tražiti dozvolu vaše Narodne banke? Definitivno ne, mislim. Tako da prosto radite. Da. Ima ovdje jedno pitanje što nećemo sad odgovoriti konkretno jer nismo zato tu. Kaže, kako da kao freelanceri izbegnemo da platimo porez, to je globu od 50% za svaki posao, ali ću te nadovezati na jedno pitanje koje sam video posle, pa ću ga sad pomeriti na ovo. Kaže, koji je možda najbolji pravni oblik ukoliko želimo da se legalizujemo kao freelanceri? Pa po meni, preduzetnik, da. Mislim, šta je dobro? Prosto ako sami tako prosto ugovarate poslove, dođe period kad ih nemate. Imate onu mogućnost zamrzavanja i prosto
ne morate tada državi ništa plaćati, a možete juriti poslove, samo ih ne možete praktično platiti. Ja ću, evo, samo kratko da se zadržimo na ovome, kada smo već kod legalizacije freelancera, i apsolutno se slažem da sa tobom da je jedini način na koji bi ikako mogli da se legalizujete, mislim, kod nas ne postoji nešto, neki pravni oblik freelancera, znači je preduzetnik kao takav. Ono što ljudi treba da znaju, ali ujedno i moje pitanje ka tebi, jeste da kada napravimo preduzetnika, mi možemo da poslujemo sa inostranstvom. I sad, šta ako preduzetnik želi da posluje putem Odeska ili e-Lensa ili tako nekih platformi sa kojima ne možemo direktno da sklopimo, jel da, ugovor za svaki pojedinačni posao, sa kojim oni nama neće slati tačno određeni iznos po ugovoru na devizni račun u banci, na pravnog lica, kako banke često nalažu i traže, i da li možeš nešto vezano za to da nam kažeš? A sada tu je ono što se najviše postavlja, prosto vam Odesk uzme recimo neku proviziju ili bilo koja neka platforma vam uzme proviziju, vama će banka tražiti dokaz o prilivu. On može biti ugovor ili vaša faktura. Znači, uzmete fakturu, navodno fakturišete Odesku, mislim, njima ne morate ispostaviti, njih baš briga, ali vi banci priložite tu fakturu i dokažete im tačan iznos koliko vam je on uplatio, vi tako dokažete odakle vam taj priliv i rešili ste problem uplate od Odeska ili Lensa. Eto. Sledeće pitanje, ako sami vodimo knjige, da li je neophodno da posjedujemo neki knjigovodstveni program? Pa nije neophodno, mislim, zakon vam ne zabranjuje da uzmete papir i olovku, obrasce i da popunjavate, ali naravno mislim da vam je lakše da imate neki knjigovodstveni program, ali dobrim delom možete rešiti, sad opet treba će vam verovatno poprilično vremena da imate neke stvari napravljene u Excelu ili nekim još dokumentima, recimo u Officeu, koje možete da napravite. Sad opet trebate napravite sami ili da kupite od nekog. Dobro, kaže za web shop i delatnost trgovina na malo posredstvom pošte ili preko interneta sa šifrom da. 47.91, super. koji model pravnog lica izabrati, domaće tržište, kupci su i fizička i pravna lica u odnosu 50-50%. Nastavak tog pitanja, ja ću odmah pročitati tebi pa ćeš vidjeti da li možeš to odjednom, koje je ograničenje na te delatnosti na malo pod navodnicima i šta to tačno znači i da li kancelarijski namještaj spada u osnovna sredstva, odnosno da li je takozvana odbitna stavka firmama, ali ajde jedan po jedan. Okay. Znači, za webshop i delatnost, koji model pravnog lica? Webshop, delatnost, da, zaista izaberite tu. Oblik, pa ajde, glupo mi se ponavljam, ja sam više za preduzetnika, ali možete izabrati jedan i drugi, prosto samo pričamo o tom iznosu poreza, mislim, zato najviše i preferiram preduzetnika kao preduzetnika. Koje su bile još pitanja, poslovni kancelarijski namještaj jeste odbitna stavka, znači apsolutno. Šta je dobro, znači tu šifru delatnosti kad izaberete, bez obzira što se to zove trgovina na malom posredstvom pošte, a vi možete obavljati i sve druge delatnosti koje ne iziskuju posebnu dozvolu. U ovom slučaju možete trgovati na veliko, u smislu prodajete pravnim licima neke stvari. Sad, da li će oni to dalje prodavati ili ne, to nije vaša stvar, ali praktično to ispada da je trgovina na veliko. Ne morate posjedovati fiskalnu kasu da biste prodavali fizičkim licima, svakako ste dužni da im izdate nekakav račun. Znači, ako u web shopu, u onom programu, imate da vam program generiše sam neki račun, to će biti sasvim dovoljno. Dobro, zadnje ono pitanje je kancelarijski namještaj, da li spada u osnovno sredstvo odnosa? Osnovno sredstvo spada, sad možete ga staviti ili u osnovno sredstvo ili u sitan alat i inventar, znači vi odlučujete i zavisnosti od vrednosti toga, tako da spada vam svakako kao odbitna stavka. Moj savjet je, u zavisnosti koliko ga menjate, ako je na manje od godinu dana, ili nije baš godinu dana, možete ga direktno staviti ceo kao odbitnu stavku, prosto da ne biste ga odbijali deo ko deo ako ga stavite na osnovno sredstvo. Dobro, idemo dalje. Kaže, da li knjigovođa mora biti u istom gradu kao i preduzetnik da bi mogao da mu obavlja sve te stvari vezano za knjigovodstvo i računovodstvo? To smo već odgovorili da za sada da. Mislim, u suštini ne mora, ali najveći problem je taj. Ako se desi problem u poreskoj upravi, knjigovođa može samo da vam da savjet, a vi morate sami da ga rešite na terenu. To je problematično. Knjigovođa može da vam kaže sretno. Otprilike.
Evo, sledeće pitanje, mogu li biti zaposlen u nekoj firmi, a isto tako kao preduzetnik fakturisati usluge toj istoj firmi? Možete. To nismo recimo pominjali, kada ste zaposleni na nekom mestu otvarate bilo šta, od recimo otvarate preduzetničku radnju ili preduzetnika, kako god ga nazvali, možete fakturisati toj firmi i imate povoljnost u smislu plaćanja doprinosa, oslobođeni ste doprinosa za zdravstveno osiguranje i doprinosa za nezaposlenost, plaća vam se samo doprinos za penzijsko osiguranje, a zdravstveno osiguranje imate već u toj firmi u kojoj ste zaposleni, tamo prosto imate overenu knjižicu, ako je imate overenu, naravno. Taman smo odgovorili na sledeće pitanje, da li može biti u isto vrijeme zaposlen i preduzetnik. Super. Kaže, kako preduzetnik da se izbori sa poreskom upravom po pitanju dugova u mirovanju plus redovni porezi koji imamo mi paušalci? Ok, pretpostavljam da je to nastalo do one 2012. kad je donet zakon o mirovanju duga i mogućnosti reprograma. Tu prosto sada ove godine dolazi ta faza da trebate da dobijete plaćanje na rate, znači i da vam je dug uvećan za, kako su beše rekli, za cene na, za procenat cena, porasta cena na malo. U tom slučaju, znači, morate plaćati te rate, u zavisnosti na koliko su vam dali, plus redovni, plus ono što vam ide redovno, drugi način osim toga nema. Možete, ali opet neće to dozvoliti trenutno, osim ako vam ne vrate sve, pa tražiti reprogram duga kod preduzetnika. Iznos da biste dobili nešto da plaćate na rate je 200.000, a sve preko toga vam zahtevaju neku garanciju za to plaćanje. Do 200.000 bez ikakve garancije vam daju mogućnost da plaćate na rate. Žiranta. Da. U redu. Sledeće pitanje, želim da otvorim zdravstvenu ustanovu, ambulantu. U kom obliku mogu da je registrujem? Možete registrovati kao deo, možete registrovati i kao preduzetnik, koliko ja znam. Da li kod preduzetnika paušalca mogu više puta u toku godine zamrznuti ili odmrznuti firmu u zavisnosti od obima posla? Može da se desi da budete sumnjivi poreskoj upravi, ali apsolutno nemate ograničenje u tom slučaju. U najgorem slučaju možete dobiti poziv vašeg inspektora na kancelarijsku kontrolu zašto to radite. Lepo je objasnite, kad nemam posla ja neću da mi idu doprinosi i to je sve. Dobro. Da li kao preduzetnik paušalac van sistema PDV-a smem da primam uplate honorara preko personal skrill accounta, naloga, ili se skrill nalog mora promeniti u merchant? To po meni nema veze sa da li ste u našem pravnom sistemu. Da li banka ima zakonsko pravo da zahteva na uvid fakturu za plaćanje prema inostranstvu, na primjer kotizacije za inostranu konferenciju? U ovom slučaju ja ću odgovoriti, znači ukoliko, ja sam radio na odeljenju za inostrana plaćanja u komercijalnoj banci 2-3 godine, tako da da, jedno od, ukoliko plaćate pravnom, u stvari ukoliko plaćate nešto, morate da priložite na osnovu čega to plaćate. Znači, da li je to faktura, da li je to bilo kakvo uputstvo koje ste dobili sa tog sajta, pogotovo u pravnom licu ako imate. Sledeće pitanje za Milana. Znači, ako želimo da imamo dve različite delatnosti, dve različite šifre delatnosti, kako ih objediniti? Vi registrujete jednu šifru delatnosti i možete se baviti tom drugom ako ne iziskuje posebnu dozvolu. Ako hoćete to u okviru sad kog pravnog oblika se izaberete, registrujete izdvojeno mesto ili izdvojenu jedinicu i registrujete tu drugu delatnost, to može biti ista adresa i tako, ako baš želite da vam pišu dve delatnosti. Kolika je kazna ukoliko te inspekcija uhvati da nisi prijavio delatnost, to jest firmu? Pa pazite, sad tu ima nekih više osnova, to je najbolje da se obratite pravniku, znači mogu da vas gone za utaju poreza, za neobavljeno registrovanje delatnosti, možete krivično da odgovarate plus novčano, tako da tu mogu svašta nešto da vam podvedu. Po meni najbolje se obratite pravniku, nisam najbolje mesto za to, znam samo da vas mogu po svim tim osnovima goniti. Da li preduzetnik plaća godišnji porez ako pređe limit? Ok, preduzetnik ima limit do 6 miliona. Godišnji porez ove godine je nekih 2 miliona 300 i nešto, sad ne držite me tačno za reč, za cifru. Preduzetniku taj godišnji porez
ulazi ovaj paušalcu u taj godišnji recimo porez ulazi samo onaj porez koji on dobio po rešenju, a dok kod preduzetnika mu se sabira i dobit i recimo zarada ako ima onaj sistem odlučivanja po zaradi, naravno da plaća taj godišnji porez na dohodak građana, naravno ima neke odbitke u smislu prvo poreza koje je već platio, drugo ima neke odbitke po članovima porodice i sad tako dalje. Ali ga plaća svakako ako probije taj limit. To se čak plaća i kod DOA, u smislu ako ste vlasnik DOA imali ste dobit od 3 miliona i isplatili ste, da dužni ste, pošto ste isplatili 3 miliona dinara i prešli ste godišnji limit, da platite vi taj godišnji porez na dohodak građana. Odlično. Online pruženje usluga, a novac bi bio korišten u dobrotvorne svrhe, preduzetnik ili NVO, to jest udruženje? Pa ovde apsolutno ovo udruženje u ovom slučaju, da ne forsiram više preduzetnika, ali svakako ako koristite novac u dobrotvorne svrhe, mislim definitivno kao preduzetnik nećete moći da opstanete. Dobro. Koja je poenta fiskalne kase ukoliko je preduzetnik paušalac, fast food ili trgovina i slično? Pa zakon je tako propisao da je obavezno, poentu, pa ne vidim je ni ja iskreno rečeno. Ali trgovina ne može biti paušalno oporezovana, znači ni na malo ni na veliko, fast food ili bilo kakva prodaja nekog, to spada po ugostiteljstvu, to može biti. Dozvoljena je samo kod ugostitelja ta neka šalterska prodaja, to je taj fast food, znači ne smete imati sedenje, međutim, mnogi imaju i to mi je grupa paušalaca koja je najviše oporezovana, tako da tu možda je bolji način da se odlučite za vođenje knjiga. Eto, super, super. Milane, manje više tu smo negde već polako završavamo sa pitanjima, evo sačekat ćemo još 2-3 minuta da li ima još. Kaži ti meni za kraj, evo dok čekamo još zadnje pitanja, da li ti imaš nešto što bi htio da završiš, da preporučiš svima koji žele da otvore pravne oblike u Srbiji i da se bave legalno nečime. Da. Izvoli. Htio sam da kažem nešto još, ali dosta sam nego. Pre svega, pre nego što bilo šta žele da otvore, nek dobro razmisli, nek se raspitaju, da ne bude posle kasno, u smislu otvorili su nešto, a nisu ipak to hteli, ima bolji način ili evidentirali su se u PDV, a sad bi da se obrišu, a ono ne može i tako dalje. Znači, pre bilo čega što želite tako nešto da uradite, razmislite, iskreno budite hrabri, neće vas sprečiti ovaj sistem ako želite da napravite nešto. Mislim, imate primere firmi koji su počeli iz Srbije, a veliki su na svetskom nivou, eto nekom primjer bude Nordeus, počeo je odavde, znači može se nešto napraviti, naravno sa mnogo više muka verovatno nego bilo gde drugde, ali nemojte odustati, nemojte to da vas obeshrabri, bez obzira na sve i što smo večeras ispričali, što ćete čuti i možda što ćete doživjeti kao preduzetnici. Pa eto, odličan savjet za svakoga. Evo, završit ćemo sa kratko još par pitanja. Milana, je trebali KPO knjigu knjižiti prihode nastale zbog promene kursa? Praktično bi trebalo. Znači, KPO knjiga je knjiga paušalnog oporezivanja i tu treba da se knjiže svi prihodi. E sad, vaši prihodi po osnovu kursa, da se ispravim sad, znači ne treba ih knjižiti vi po srednjem kursu Narodne banke, na datum fakturisanja knjižite tu inostranu fakturu. Tako da, ispravljam se, ne treba. Onda ne treba. Da. Prodaja kancelarijskog nameštaja je bila u pitanju za pravna lica. Čemu pitanje, da li ste u sistemu PDV-a? Znači, kakvo pravno lice treba da bude da zadovolji takve kupce? Prodaja kancelarijskog, može ponovo pitanje, prodaja kancelarijskog nameštaja je bila u pitanju za pravna lica. Čemu Dobro. Pitanje je da li ste u sistemu PDV-a? Znači, kako pravno lice treba da bude da zadovolji takve kupce? Ja bih voleo pojašnjenje isto pitanja. Da, ako možete pojašnjenje, evo probat ću da govorim ono što sam ja razumeo. Znači, pretpostavljam da su vama kupci tražili da budete u sistemu PDV-a,
Sad, to je vaš interni dogovor sa kupcima, ako hoćete da bi oni koji su u PDV-u mogli da koriste to kod sebe kao odbitnu stavku PDV-a. Sad ne znam dalje, ajte ako možete pojašnjenje pa da bolje odgovorim. Ajmo dalje pa ćemo da vidimo ako se još javi to pitanje. Koji program za računovodstvo predlažete a da bude srazmerno cena sa kvalitetom? Pa program, pravo da vam kažem, nažalost ne možete koristiti FreshBook, ali pa iskreno vam kažem, nemam neku toplu preporuku ako niste knjigovodstvena agencija za neki program. Onaj koji ja koristim, ispostavlja se da je poprilično skup ako niste knjigovodstvena agencija. Sad imate raznih, mislim, imate AGV, ovaj objektivno ja njega koristim, imate Pantheon, ima Bilance, znači nađite neki poprilično jeftin, da prosto vama, ako vodite samo sebi, a nema tu nekog previše posla, neće trebati neko toliko složeno rešenje, prosto značite u prste šta se dešava u vašoj firmi i ono će vam samo biti da prosto ne računate ručno, iskreno rečeno. Ja ću dalje, sad imam jedno pitanje za mene, kaže, vezano je za otvaranje deviznog računa, da li moram da donesem sve lične karte ili pasoše na uvid, ima naš četvoro, ne samo fotokopije, nadam se da ne moraju lično da dolaze, praktično samo nas dvoje smo u kartonu deponovanih potpisa za dinarski, smo prošle godine donosili sve četiri lične karte. Mogu da kažem da je devizni račun odvojen od dinarskog računa. Znači, otvaranje i vođenje deviznog računa u većini banaka je posebna procedura. Znači, vi možete imati, kao pravno lice, morate imati dinarski račun, pa onda devizni račun, ali vi ne morate imati dinarski račun na istoj banci kao i devizni račun. A čak i da je u istoj banci devizno odeljenje totalno drugčije. Njihova interna procedura i dobra volja je da li će uzeti podatke iz platnog prometa, to je iz dinarskog računa i time vama smanjiti dokumentaciju koju morate da donesete prilikom otvaranja tog računa i naravno procedura koju traže. S tim moram da vam kažem da morate da se obratite banci u kojoj želite da otvorite račun, pa shodno tome da donesete sve papire koje traže na one ljudi koji treba da dođu, da se, to jest jedan zakonski zastupnik mora da dođe sve to da obavi, a naravno da moraju lično da se potpišu svi potpisnici na depo kartonu. Toliko, mislim, je uopšteno je malo odgovor, ali je zavisi od banke do banke i naravno, znači, je kao i za fizička lica devizni račun, dinarski račun, dva odvojena sveta. Ja, mogu ja jednu preporuku za banke, recimo, mene kod banaka najviše nervira to kada vam daju 10 papira sa svim istim podacima da sami upisujete. Po meni birajte banke koje ukucaju tih 5 podataka što vam treba od vas na jedno mesto i oštampuju vam sve te papire, ne vi 10 puta popunjate jedne te iste podatke. Jeste, ima, istina je, ima banaka sa druge strane koji će vam izaći u susret pa će vam sve to poslati mailom pa ćete vi to moći da popunite kući, tako da, mislim, zavisno od gužve, zavisi ko vam zapadne u banci, sve se može lakše ili teže obaviti u tom smislu. Jasno. Da li na osnovu ugovora sa fizičkim licem može da se pravda gotov novac iz banke? Pretpostavljam da je isto ono pitanje za udruženje. Da, isto pitanje, vi možete pravdati gotov novac, ali to on se smatra kao da ste tom fizičkom licu isplatili neku zaradu ili honorar, naknadu što vam podleže porezima i doprinosima. I obračun. Kako je najbolje registrovati poslove koji se tiče mrežnog marketinga MLM-a? Pa ono što je meni u praksi se desilo da su to uglavnom preduzetnici i to neki preduzetnici paušalci, sad zavisnosti čime se bavi taj neki mrežni marketing. Jer to uglavnom biva da taj mrežni marketing otprilike je mogućnost da se tu direktno ljudi umrežavaju što ne prolazi kroz papirološki deo, ali tipa ili se prodaju neki proizvodi ili se nude neke usluge u tom mrežnom marketingu i preduzetnici i to paušalci su se u tom slučaju ispostavili najbolji. Naravno, obratite pažnju, za paušale najbolje da odete na opštinu na kojoj biste otvorili firmu, na svoje slovo prezimena da nađete inspektora i da mu kažete koju delatnost ćete obaviti i prosto da ga uverite i budete uporni da vam kaže tačan iznos koliko će to koštati mesečno. Od strane države, naravno. Da, naravno. Zadnje pitanje, evo, je kako je najbolje registrovati design studio koji radi produkciju videa, grafike ili animacije na osnovu
angažovanja saradnika za outsourcing druge agencije. Ok, ok. Po meni, tu vam je najbolji oblik isto definitivno preduzetnik. Zavisnosti od prihoda, sad tu birate između paušala i vođenja knjiga, to jest ovog vođenja knjiga sa ličnom zaradom. Vidite koliko, opet morate, sad ne mogu vam tačno reći konkretno recimo kolika visina je to prihoda, morate vidjeti na kom ćete to mjesto raditi, koliko bi vam bio paušal i izračunati praktično koliko vas košta taj paušal, a koliko bi vas koštalo da vodite knjige. Odlično. Milane, želim da ti se zahvalim još jednom za večerašnji webinar. Ja verujem da su svi naši gledaoci dobili veoma, veoma puno korisnih informacija. Sve ovo će biti na YouTube-u, nadam se još večeras, ako ne onda sutra ujutru vidjet ćete na našem YouTube kanalu. Želim da se zahvalim svim gledaocima što su bili sa nama za ovu veliku količinu pitanja koje smo imali. Nadam se da vam je bilo od koristi. Milane, tebi još jednom puno hvala. Hvala tebi. Vidimo se na Webizu, ti i ja, svako ko želi, ko je u blizini Webiza, znači Zrenjanin 27. do 29. mart, može da dođe da se vidimo i sa webinarijom timom i sa Milanom, a ko ima volje da ide na Kopaonik za 1. maj i na konferenciju Nova energija, Milan će tamo držati predavanje, tako da ga možete naći i tamo. Dragi gledaoci, mi u ponedjeljak imamo već novu najavu za novi webinarijum koji će biti 11. marta. Sljedeća tema će biti nešto isto, nadamo se, interesantno kao i sve do sada. Pričat ćemo o Twitteru. Tako da još jednom želim da se svima zahvalim. Milane, posebno tebi za svoje vreme koje si nam dao i svoje ogromno znanje. Ja gledam kroz komentare, kaže Milan je enciklopedija, Milane, hvala za znanje, Milane, ne vidim, neko je rekao hvala i Željko. Ja, hvala svima, znam da... Hvala tebi i hvala svima koji su nas gledali. Zato ste tu. Vidimo se, budite sa nama i sljedeći put, radimo sve ovo uglavnom samo zbog vas. Prijetno i laku noć.